Pred novim šefom Radničkog nije lak zadatak. Aleksandar Stanković je četvrti trener u sezoni. Niški klub se sada posle odigranog 31. kola Superlige nalazi na 12. mestu. Ali kako kaže novi trener, porazi i krize su kao i u životu normalna faza. Mislim da sam svojim prethodnim radom zaslužio da dođem do Superlige i drago mi je pre svega što sam u Radničkom i taj moment da skratim tu pauzu je ipak odlučila veličina Radničkog. Ja sam u nekom prethodnom periodu, da kažem, ne mogu da verujem da je prošlo 20 godina, bio 2 godine u Radničkom igrač i jako dobro mi je poznata veličina kluba. Znači, jako dobro mi je poznato koji su igrači bili u Radničkom, jako dobro mi je poznato šta je to na jugoistoku Srbije i koji je to brend. Možda ja to znam, možda su igrači koji su trenutno u klubu izgubili pojam i dojam veličine Radničkog i moje da u prethodnom, to jest u narednom periodu se potrudim da shvate koji dres nose. Podršku novom treneru daje i sportski direktor kluba Ivan Ivović. Želeli smo da napravimo, da kažem, jednu šok terapiju i da izazovemo kod igrača neko buđenje. Mlad trener koji ima onako uspešan početak karijere, znate i sami sa fudbalskim klubom Metalac, plasirao se u Superligu i ovo je sigurno za njega jedan i veliki korak i veliko iskušenje. Nadamo se da je on taj pravi izbor za Radnički i za nas i da bukvalno od ovog momenta idemo u nekom drugom smeru. Šansu da se prekine crna serija Niški klub će imati narednog vikenda kada će u Nišu gostovati ekipa Javora.